Danas je važan dan za sve građane Kosova. Molim vas da svi izađete i iskoristite svoje demokratsko pravo i glasate po savesti. Mnogo je važno za sve nas koji učestvujemo na ovim parlamentarnim izborima šta želite, kojim putem želite da idemo. Molim vas, izađite u što većem broju i neka konačno na ovim prostorima zavlada demokratija. Hvala. Očekujemo da narod podrži suživot, da podrži međusobno uvažavanje, svetliju budućnost za našu decu. Eto, to očekujemo.